Zdravo ljudi, dobrodošli u 8. epizodu našeg preživljavanja. U ovoj epizodi nećete verovati šta mi se dogodilo. Neću sve da vam otkrijem. Znači, onaj Mineshaft sam našao, to ću u drugoj epizodi da vam pokažem. Da, dosta sam skupljao ovoga, pa ću da vam pokažem zbog čega. Kako se zove, toga imam dosta, ubio sam 2-3 creepera, ništa, uzeo sam prugu i to, ima ovdje 4 knjige, da, mislim da neki već znaju što sam pravio. Ovdje sam napravio jedan novi mač, pošto mi se ovaj skoro troši. I ljudi, u Mineshaftu sam našao ovo ljudi, na jednom mestu, brate, ovo mi se u životu nije desilo, znači 5 diamonda ljudi, brate, znači, kad sam našao, znači počeo sam da skačem, brate, 5 diamonda na jednom mestu, znači, Bože, razumete? Bookshelf. What? Ja, brate, zovem Bookshelf, onaj rudnik tamo napušten zovem Bookshelf, a ovo je Bookshelf. Brate mili, izvinite, ne znam prevod. Brate, šta sam rekao? I da, idemo sad, znači, da mi je trska, javi se. Imam papir, imam 21 papir. Znači, ja sam skupio od njih krava, ovako, da. Onih krav, znate da imam dosta, pa sam skupljao. Tako, neka to tu. Sad ćemo to lijepo da podijelimo. Znači vi možete ovako da pravite knjigu. Znači gdje god da stavite samo 3 papira mora da ima. Sad ću da vidim je li to dovoljno. Tako. Tako. 7 samo. Brate, koliko ti treba za ovo sinu? Dobro, to ćemo još da napravimo posle. Sada... samo čas. Sada ćete da vidite da sam... Šta ću sad? Ljudi, pripremite se za prvi kramp dijamantski u Minecraftu. 3, 2, 1, sad! Kako sam srećan! Držim dijamantski kramp. I sada idem ja po obsidijan. I javljam vam se pošto je dug put. I evo ljudi, znači vratio sam se brzo, uzeo sam ovih nekoliko kofa lave, pošto ću ovdje da pravim obsidijan i da otišli mi je 29 irona, kao što vidite nemam, ali dobro, šta ćeš? Idemo sad ovo da prebacim tu. Znači ovdje sam napravio neki raspored bez veze, ono da mi stoje tu stvari lijepo. I šta ćemo sad, daj da spavamo. Idemo. Tako. Da, vidite, povećano mi se XP. Kada sam ispekao 2 steka iron, u stvari 58 iron, izvinite, nije 2 steka. I sad da uradimo. Da. Da prebacimo sve ove kofe tu.
I ovdje u vodi ćemo da napravimo. Ali plašim se da mi lava ne istopi sve ovo. Kako bi se baš pravi? Bacimo ovdje lavu, šta? Aha, dobro, evo sad to. Koliko nam treba baš? 4. Ajde. Tako. Imamo obsidijana 4. I kad budemo išli u Nether... pa ja sad mogu da napravim da idemo u Nether. Ali dobro, to ću u možda 10. epizodi. Ajde, idemo. Mogu se dugo kopati. I ne znam šta bi da pričam. Da, mnogo sam srećan što pravim ovo, ljudi, znači nemate pojma koliko sam srećan. Kako se zove, što sam htio da kažem. Da, znači pravimo enchanting table, to će XP da ide ko lud, razumete? Či bože. Da, neki misle da kopiram Edding Editions, ali ja volim tako da pričam kao ti youtuberi. Ovo moram da pretvorim, ali dobro, imamo dosta trske, to me ne brine uopšte. Ostao nam je jedan, tako je. Tu 3, tu tako, tu tako, da. I sad, tu ljudi, tu, hajdeš, i to tu, idemo, štajce buc, to je beatbox. Idemo sad ovdje, ovo ćemo sve da strušimo, dozvemo sekiricu, da je sekirica, tu je sekirica. Tu ćemo sve ovo da strušimo, ovo mi ne treba više, pošto ću ovdje da stavim na enchanting table. A sad pokupimo to. Da, žao mi je što nisam snimio kad sam pronašao dijamante. Dobro, snimit ću. Ne mogu te da mislite da neću. Tako. Treba će mi još ovih polica. Neću još da postavljam crafting table. Da, ljudi, treba mi lapis lazuli. To ću da probam da nađem. Imam papirnje. Šta mi treba, bre? Šta sam još tada? Tako. Ajde, sad ću da postavim crafting table, stvari. Pošto je ovo epizoda za crafting table, ja sve crafting table, vrte. Ovdje nije neparan broj. Šta ću sad? Ne znam gdje da stavim ovo. Trebao sam za još jedan blok da proširim ovo. Može ovdje? Unbreaking, efficiency 1, efficiency 2. Da, nije loše. Pa dobro, naći ću onom rudniku napuštenom lapis lazuli, pa ću da enchantujem. Napravit ću posebno chest za lapis lazuli. Da ne bacim onaj chest bez veze da trošim, pošto od onog jednog, kad ukopite od rude lapis lazulija dobije se dosta. Da, sad idem ovo da istrošim, bre, kako se zove ovo? Trsku. Sada, ovako.
ne znam šta bi mogao da radim sad. Pošto sve sam da... Da, Sneško mi propada ovdje, pa moram samo da ga namještam, pa da ga guram ovdje, pa da nešto radim. I da, kako se zove, mogu ovome da dajem ime, ali ja mislim da to da troši XP. Neću da trošim XP. Stani da idem da odlažem u chest. Ne volim da mi je pun inventar. Zato ja puno kako odlažem u chest, ima samo ovo što mi je potrebno. Znači, da. Pogledajte koliko to zlača. Vidite koliko to zlača ima. Znate šta? Znate šta ću sad uradim? Znate šta ću da uradim? To ću da uradim. Tazlač. Nećeš ti da me zazraš. Imam za onaj sat, ono, znate. Za sat i imam iron kompas. Ove Google Map. Tu da stavim. Tu da stavim. Pa ja imam ovoga. Ja sam mislio da nemam. To idemo sad da napravimo ono kako se zove. Onaj sat i kompas. Kompas nam pokazuje gdje vam je kuća. Čak kako se više pravi. Da nije ovako ono. Nešto ovako. Ponutra. Nije. Zaboravio sam. Kako bre neće? Ovo je 1.8 verziji, mnogo toga je promijenjeno. Ili ograda se drugačije pravi. Nemam pojma šta je s ovim. Pišite mi dole u komentare kako da napravimo, pošto pre se pravilo ovako. Moje vrijeme. Kući ću na internetu, nemam pojma. I pre se pravilo ovako, sredstvo nam u sredinu i to, nemam pojma što sam... Pa stavio sam jabuke ovdje. Znači, nemam pojma što neće. Ovo je 1.8, tako kad se pravi ogradu, stavite ovdje ono debelo drvo, one daske i štapića. Pre se pravilo samo štapića. Odbite 6 štapića i to je to. Nemam pojma, mnogo toga je promijenjeno. Mnogo sam se ispričao sad, nešto sam iskenio. I možda pravimo ovdje, možda budemo pravili ovdje onaj kuću na drvetu. Da, kućicu na drvetu. Mnogo toga ćemo da napravimo, ovdje neke prostorije, nemam pojma nije zašta. To bi bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste pogledali. Lajkajte za enchanting tablu. Vidite ovdje možda gledamo kroz prozor kako je. To ako mi uništi creeper, znači ja ću da se ubijem, ljudi. Bili da sam mi stavio unutra negdje to. Ali dobro, to smo napravili prostoriju za to. I ništa, hvala što ste gledali. Ćao.